Mene čak voli navijači Partizana. Oni to neće da priznaju. Ja znam da me oni vole. Ja sam ubeđen da me oni vole. Ja sam ubeđen da mi oni dali sve na svetu. Da sam ja ponikao u Partizanu i da sam ja danas njihov trener. Oni bi to više volio nego išta. Nisam, ponikao sam u Crvenoj zvezdi, nikad ne mogu biti trener Partizana za milijardu eura. Ali ja sam navijač Partizana, nikad nisam imao ni jedan jedini problem van terena. Zato što i oni znaju da se ja borim, da sam rastao kao i oni svi, da nisam imao, da ja nemam, kupim mi auto, kupim mi mobilni, kupim mi sad, tata kupim, nego sam ja borim kao i oni da bi imao za bolji život. I mi se tu nekako pronalazimo.